svima. Neću otežavati onako mučnu situaciju što nas nema više, svima nam nedostaje da bude nešto više ljudi. Neću vas mučiti dugom govorancijom, zahvalit ću najprije svima što ste se okupili, iako nam vremenske prilike ne idu na ruku. Ovo je treći događaj u organizaciji Ustanove kulturni centar ovog meseca, koji mimo svih onih događanja koji se tiču pozorišta, bioskopa, aktivnosti koje planira i sprovodi Kancelarija za mlade, dakle treći događaj ovog tipa ovoga meseca, kao želja da se izađe iz nekakvog uobičajenog načina funkcionisanja i kreiranja programa. Nadam se da ću uspeti tokom idućih meseci uz saradnju i pomoć svih prijatelja i saradnika Ustanove kulturni centar, ali i iz grada, da takve aktivnosti nastavim da sprovodim u Ustanove kulturni centar, u pozorištu. Još jednom zahvaljujem i zahvaljujem članovima književnog kluba 21, koji, evo, ovo je prvi, ja mislim, put da pravimo saradnju, tako da postoji najava da bismo saradnju mogli da nastavimo i u budućim mesecima. Uživajte. I odmah da kažem da je ovo u poslednje vreme, a pod poslednjim vremenom podrazumevam jedno 30 godina, je prvi put danas Centar za kulturu angažuje na ovaj način, ili kulturni centar, sve jedno. Ja pamtim i ona, a i mnogi odavde, ne baš mnogi, nekolicina nas pamtimo i onaj stari Centar za kulturu i onaj stari književni klub, kada je to bilo nekako drugačije i kada smo se malo više družili i slagali, onda su došla ta neobična vremena kada je krenula svaka vaška obaška i kada smo svako za sebe krčio put. Ja bih prvo da se zahvalim Pavlu što, eto, se prvi put okupljamo ovde u pozorištu na inicijativu kulturnog centra. I ovo je, kako i sam Pavle rekao, prva saradnja nas kao Književnog kluba 21 i kulturnog centra. Nadam se da će ovo biti početak jedne dobre i plodne saradnje. Književni klub 21 osnovan je 2009. godine, znači sledeća godina nam je jubilarna, 10. po redu. I kada smo osnivali klub, svi se pitali sad zašto 21. 21 je, smo klubu dali ime po 21. martu, svetskom danu poezije. Isto tako u čast 21. veka, a na kraju kad smo se i prebrojali na osnivačkoj skupštini, nas je bilo 21, no 21 član je oformio klub. Dakle, smej. Tugohod sa Tugomirom, Tugožbor sa Tugogledom, tamom, mirom i nemirom obrnuli u smej gredom. Gola glava s crnim vrhom, suva reka s crnom barom, u smeji nagli s jasnom svrhom, s neumorom i nemarom. U smeji naglo i žaovo, trobare i sumorina, palež, raspad i jadovno, svračkovac i sugubina. Ljig se smeje i lunjevac, zlošnica i razbojište, padalište i panjevac, svinčine i rastrglište. Smej nestiža i jadišta, jezave i gubavače, trpojevca i grobišta, golaća i vampirače. Zazdio niz put uz polja, kroz dolove, preko gora,
spreda, straga, ozgo, spolja, ispod streje, spanja, smora. Obrno smej kroz šume, navroko bos na opanke, vijuga kroz gliv, kroz čume i mlatara kroz zaranke. A taj smej je grdan krpež, ubog čemer, gola jeza, ožiljaka modrih vrvež, cur mrvljivih neopreza. U vir smeja rode hudi, srlja naša postojbina, dok i nebom smej se budi, čudi nam se dedovina. Evo, hvala. Ovaj grad, što zvura do tuti, svakoga dana ispija snagu moga tela, i ja tako kopnim, preranoj slutnji, da se bliži kraju ovoga sveta. Ovde me često nostalgija slada za dalekim mirisima mojih zelenih voda, za tenovitim šumama i divotom hlada i za sporom jeseni što crvena hoda. Onda tražim dalekih glasova dubine što u bezdenu plavom mirno sjaju, u njima su i reke, i šume, i nizine, vrtovi i kuće, kao u dalekom raju. Ispred mene vide se lepote vrbika, po čim velikim senama spavaju duge. Kroz njihovo granje promiče silueta moga lika, malko izgubljena, sa tragovima glede tuge. Cijela ova slika suncem je zapaljena, a po njoj lete požutale ptice neke. Lete kao delovi nekog sveta snena prema obalama koje su za mene daleke. Sve ovo nepregledna vizija biva u kojoj moje telo trne pa seva. Onda sve tone, zaborav se skriva, dok jedno septembarsko večer dogorela. Nesanica. I noćas po meni gori tvoja vatra. U svakom uglu sobe stoji budilnik, a u jednom retko posećenom jašim na kazaljkama i vičem đika da nadjačam kucanje sata. Ustajem i plamenom šibice osvetljavam lice. Vatru proždire vatra. Iz minulih vremena. Zgrčen sam na podu. Mučno je izbijeno. Haotično menjam kanale. Osećam kako oživljavam pred likom plavuše koja zateže čarapu i duboko je zahvata žabicom u nekom crno-belom filmu, dok mi svetlost TV ekrana usisava lice, a noge i glava se mimoilaze između izduženih ruku. Pokušavam da uspužem uz leđa i zajašim ramena, tražeći spas kroz gužvu preglasnog snimka koncerta iz minulih vremena, ponavljajući glasno, sve u finu materinu. I treća, strah. U sobi memljive tišine koja zgrušava svetlost, ispod gole pregorele sijalice palim sveću. S plafona vise muve, dobacuju mi. Ako predugo gledamo u plamen, ne pitaj nas da li se molimo. Imam strah. Eto, to su tebi. Često kucam u glavu, retko kad u drvo. Alkosi rano odlaze u raj. Trezvenjaci dugo žive u paklu. Kada sam mogao da živim, kao u bajici, i da budem princ na belom konju, ja sam bio konj. Zagrevanje je globalno, a ladimo se jedan po jedan. Na opranom mozgu uvek ostane fleka. Droga je kao namazan kolac. Za čas se navučiš. Nekad sam se dobro držao. Sad je dobro kad se pridržao.
sutra će se održati akcija uzimanja krvi. Obaveštavamo poreske dužnike da izmire svoje obaveze. Osećam se kao kod kući. Vrlo mi je neprijatno. Da li je čovek politička životinja, kako je to Aristotel rekao, ili je čovek životinja kada se bavi politikom?